Premijera filma Oluja zakazana je za 17. januar u MTS dvorani. O kakvom filmu je reč, šta i kome poručuje, zašto je u hrvatskim medijima ocrnjen i pre nego što je ugledao svetlo dana. O tome razgovaram sa producentom Vladanom Anđelkovićem i glumcem Ivanom Vujićem. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vam. Hvala vam što ste ovde ovoga jutra. Vladane, najprej za vas pitanje 17. januara premijera u MTS dvorani. Konačno. Posle, da, dugo ste pripremali ovaj film, ali nam kažete šta vi mislite, zbog čega je važno da ovaj film ugleda svetlo dana? Pa više razloga zašto je veoma važno da se ovaj film konačno pojavljuje u našim bioskopima posle, eto, da kažem, neke istorijske distance od 27 godina od svih tih događaja. Pa rekao bih, prvi razlog je svakako sama tema Oluje. To je tema koja je možda posle Drugog svetskog rata jedna od najbolnijih tema koja se tiče našeg naroda i mi smo ponosni što smo imali priliku da to obradimo, smatrano jako dobar način. Drugi razlog zašto je jako bitno da ovaj film izađe i zašto ga treba pogledati je svakako kvalitet tog filma. Znači, mi smo, kako bih vam rekao, na svakih nekoliko godina desi se u srpskoj produkciji ili kinematografiji da neki od projekata, filmova ili serija podigne lestvicu u nekom svom kvalitetu i tako dalje. Ja smatram da smo mi to ponovo uspeli s ovim filmom u produkcijnom smislu, rediteljskom, glumačkom i tako dalje. Mislim da je jako bitno i poučno za, pogotovo za mlađe generacije, za milenijalce, da pogledaju ovaj film. Istorija, istorijske udžbenici su jedna stvar, ali kad se to pogleda na platno i dobije se jedan malo dublji osjećaj o tome što se dešavalo, mislim da je jako bitno da i mladi ljudi shvate kroz šta je prošao naš narod 95. Ivane, koliko imaš ti godina? 15. 15. Šta si ti znao o Oluji pre nego što si počeo da učestvuješ u radu, da glumiš u ovom filmu? Pa nisam, ne mogu da kažem da sam mnogo toga znao jer ne uči se u školama tome. A na poziv Miloša da razgovaramo o filmu, malo sam, da kažem, istražio više, ali kroz film sam dosta toga saznao. Te istine. Te istine, da. I hoćeš li da nam kažeš šta se prema tvojom mišljenju dogodilo? Pa sad ne mogu ja, ne znam, iz mog nekog ugla, jednostavno igram tog nekog dečaka. Šta ti kažeš svojim vršnjacima? O čemu je ovaj film? Pa eto, tom progonu Srba iz Hrvatske film bi trebalo pogledati, jer svako će film videti iz svog ugla, jednostavno. I mislim, ali nikog neće sigurno ostaviti ravnodušnim. Pogotovo te porodice koje su prošle kroz Oluju. Ovo nije tvoj prvi ozbiljan film, da tako kažem, i ozbiljna uloga. Od kad se baviš glumom? Pa počeo sam od 10. godine. U 10. godini sam snimio prvi film. Igrao si, hoćeš da nam se pohvališ sa Lazarom Krstovskim, je li tako? Jeste, Radovanom Vujovićem, Milanom Kolakom i mnogobrojnim glumcima još. I neke važne uloge si već do sada odigrao. Jeste, imao sam ulogu Momčila Gavrića u filmu Kralj Petar I. Kralj Petar I. A sada, ko si ti u filmu Oluje? Pa igram jednog dečaka koji je došao sa Olujom i kroz, da kažem, taj njegov lik vidjet ćemo kako je doživeo on tu Oluju, jer je imao nekih 12-13 godina i jednostavno trebali bi vršnjaci da pogledaju, moji vršnjaci, taj film da vide kako je njima bilo tada. Jer mislim da će se malo i mišljenje promijeniti mnogobrojne dece. I odnos generalno prema svemu, prema životu, je li tako? Da, prema onome što sad imamo, što se podrazumeva, a ta deca tada nisu imala. Da, ovaj film je izazvao pažnju, polemiku i kritike u regionu, pre svega u Hrvatskoj, i pre nego što je izašao trejler. A nakon trejlera još žešće su bile te reakcije. Kako to tumačite? Pa, to je dosta očekivano. Moram reći, to je dosta očekivano, s obzirom na temu o kojoj mi govorimo. Naravno da je to, kako bih vam rekao, zaista neobično da na osnovu trejlera ili čak pre trejlera, kao što ste rekli, se stvaraju neki utisci, govori se o filmu, o nekoj političke propagande. Znači, ovaj film zaista nema ništa što se tiče političke propagande. Ovo je jedna ljudska drama ispričana iz vizure malih ljudi o kojima se u stvari najmanje govorilo. Naravno, mi očekujemo burne reakcije kad film bude izašao. Međutim, ja zaista mislim da i stanovnici Hrvatske trebaju da pogledaju ovaj film. Mislim da svako treba da pogledaju ovaj film, jer je jednostavno dobar film i izuzetno poučan. Komentara će biti, ja ih lično ne čitam, čujem od naših PR-ova o čemu se tu radi i tako dalje. Sve je to očekivano, sve je to normalno.
mi radimo film za naše ljude, tako da ovaj ne mogu da utičem na to. Pitao sam da su vaše kolege koji su također radili na filmu da su rekli da je ovo zapravo antiratni film i da onaj koga bude pogledao sigurno mu neće biti do rata. Pa ne, svakako, mislim svaki film, svaka vrsta umjetnosti koja obrađuje neku tako bolnu temu ili ratnu je antiratna, odnosno ne može nikako ovaj posticati ljude na neka nova ratna dešavanja. Bilo je nekih komentara da li taj film izaziva mržnju ili ne izaziva mržnju. Mislim, mi se zaista nismo bavili autocenzurom kada smo pravili film, radili smo ga istinito. Da li će to kod nekog izvati mržnju ili ne, ja zaista ne znam, ali mislim da je svakako antiratni film jer ovo ne treba zaista nikad više se ponoviti. Da. Kakav je Ivan? On je dosta mlad. Ivan? Ima 15 godina, ali verujem da se sjajno snašao. Ivan je skroman dečko, to je nešto je sada tu, ali Ivan je zaista jedan biser, neverovatan talent. Ja mogu da ispričam jednu polu anegdotu koju možda i ti, Ivane, ne znaš. Znači, nama je čuveni casting direktor Boban Dedeić, koji radi u Pragu, radi u Kusturici sve filmove, reditelju predložio Ivana Vujića, Miloša Radunovića. Miloš je odmah prihvatio i razgovarali smo Miloš i ja. Ja sam rekao, ja sam protiv, jer je Ivan bio u filmu Kralj Petar. Mi smo ovaj htjeli neka nova lica, nešto drugačije da uradimo i tako dalje. Onda je Miloš ubedio i to je bilo super odluka da se Ivan pojavi, odigrao fenomenalnu ulogu. Zaista jako zahtevnu, iscrpljujući fizički, psihički, ali svaka čast za Ivana. Kako si ozbiljan, Ivane. Jesi takav uvek ili samo ovako u emisijama i na filmu? Nije, većinom sam takav. Uglavnom si tako ozbiljan. Kako je tvoje iskustvo u radu sa starijim kolegama, glumcima? Evo, hoćeš da mi kažeš, na primjer, jesi li imao ti nekog idola tog glumca kod nas? Pa nisam imao idola, sad da mogu da kažem, ali dosta sjajno raditi sa starijim kolegama, jer može dosta toga da se nauči, ne samo u filmu, već i o životu dosta, ali stvarno i sad sam na filmu imao starih kolega koji su stvarno sjajni i može dosta dobrih savjeta se dobije od njih. Sa kim ti je bilo najlepše da glumiš? Pa dosta vremena sam proveo, na primjer, sa Jovom Aksićem i sa Marijom Pikić. Sad, na snimanju ovog filmu? Da, i naravno sa Milošem i svaki dan jednostavno snimajući sa njim provodim. Da. A Jovo Aksić je, koliko imao godina kad je izbjegao on u Oluji? Pa recimo nekih možda 20-ak, sad ne mogu tačno. Da, da, mislim, da. 22, ja mislim. 22, da, dobro, dakle ipak je bio stariji od tebe. I to jeste jedna dodatna vrednost ovog filma što on igra u tom filmu, budući da je on izbjegao u Oluji, iako on naglašava, čini mi se, u svim intervjuima koje je dao za sada, da on nije, da je on tu glumac i da on nije želeo sebe da predstavi kao žrtvu Oluje, nego kao profesionalca, kao čoveka koji je odigrao tu ulogu koja mu je namenjena. Tako je, pa mislim i ovo je svakako profesionalac. Mislim da nije dozvolio da ga emocije ponesu u tom smislu, da bi ga to u nekom smislu blokiralo na radu na ovom filmu. On jeste to preživeo, on ne želi to nigde da ističe, on smatra da, on kaže u stvari da on je preživeo, znate, tako da ima mnogo gorih sudbina od njegove, ali i on iznao film i tu glavnu ulogu, faktički glavnu mušku ulogu na jedan sjajan način. Ivane, ti si teo nešto, čini mi se, dok je pričao? Pa ne znam, mogu da dodam da je dosta bilo korisno što Jovo ima i neki, da kažem, subjektivni osjećaj dok je se snimao film. Nije isto kao mi, naprimjer, mislim, snimali smo objektivno, mi nismo proživjeli, ali opet trudili smo se da to što iskrenije bude i što bolje uradimo. Da, i sigurno je i vama značilo njegovo prisustvo tu i kao nekoga koji ipak to sve preživeo, doživeo, bez obzira na to što ja kažem, on ističe to da nije želeo svoju ličnu priču u to da ulače, jel? Pa znači zato što zna opet neki, da kažem, mentalitet tog naroda i onda znači dosta i nama da kada poslušamo neki savjet njegov. Da. Imaš ti neku želju za neku ulogu koju baš voleo da odigraš? Da li u pozorištu, da li na filmu? Pa nemam sad trenutno. Evo, čekam sad da Oluja da bude premijera, to mi je za sada. A eto, neću otkrivati ostale planove, ostatak. Nemoj. Hoće li svi tvoji drugari da dođu da gledaju premijeru? Pa hoće kada bude u Šapcu. Pošto ja sam inače iz Dublja, pa kada bude u Šapcu hoće. Kada će da bude u Šapcu? U Šapcu će biti od 20. Dobro, dakle... Od 20. januara, da? Kao i svim ostalim bioskopima. Kao i svim ostalim bioskopima. Dakle, 17. premijera od 20. u bioskopima, ali tako? U Beogradu kreće i ranije, znači od 19. već kreće bioskopski život filma, onda imamo premijere u
Novom Sadu u Kragujevcu i onda bioskop kreće svoj bioskopski život. Ja moram samo da dodam da vidimo da je ogromno interesovanje bioskop, kako da vam kažem, kinofikacija Srbije sad na dosta visokom nivou i najmanja mesta imaju platno i kakve takve tehničke uslove da prikažu film i distributeri su već u problemu zato što dobijaju zahteve da šalju DCP kopije po celoj Srbiji i po svim mestima, tako da film Oluja će doći bukvalno do svakog dela Srbije. Dobro. Hvala vam mnogo što ste bili ovde. Hvala mnogo. Hvala. Posebno tebi, Jone, hvala. Naspi se. Hvala. Hvala mnogo što ste bili ovde. Hvala.